objetovanijem Svjatago Duha, izvješenim i bivšim blagoslovenijem, jako ti jesi Sin Boži i Izbavitelj mira. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i nje i prislim i vijekim vijekom. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Hriste Bože, blagoslavi jelo i piće, slugama Tvojim isi svet, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Ne sreći blagosloveno, naš dragi vratno se bili zdravi. Bože daj, Bože daj. Čuvo domaćinja, i Bog domi sve vas. Gospodi, zdravi većem broju uvek da bude. Da ste živi, zdrav, tečno. Hvala
hvala Bogu na ovako lepom danu koji provedo smo na molitvi ovde u Kukreviniku. Sjetimo se naših predaka. Mora se snimati. I pomolimo se za naše buduće pokolenja. Hvala vama svi koji ste našli vremena da dođete ovako. Baš mi je drago što vas vidim sve ovako zajedno. I moje sestre, i moje zetele, i moji braći, i moje prijatelje. I Čingiliće, i Raduloviće, i Miloševiće, Đukiće, Radosavljeviće, Tokaliće. Zaboravio si nekog? Nije. Rođenići za govornika, prale, alarki, mene. A to posebno mi je drago. To sve sam četnik. Došla Jela, Jensin, Zoran. I ovo bilo domaćinstvo koji su mi dali bagnosom na sve. Daj Bože, gospodine. Kolač. Za sljedeću zavet predajem mom bratu Dragošu Raduloviću koji je inicirao ovo. Hvala da Bog zdravlja. Zdravljam i veselju, primam zdravicu. Ne samo uredno. Moćemo čapiju. Ikonu i zastavu i krst preko tebe pa sljedeće godine bolje daje. Trebao si mu daš i glavu. Zahvalan sam bratu Obradu što me prozvao da bude kolačar iduće godine. Svi ste čuli ovdje prisutni i do godine svi da mi se skupiti isto ovako, možda i u većem broju. Ja ću spremiti kako mogu šta mogu, ali ima tu uveći da bude to. Zahvalan sam bratu znači što me prozvao, zahvalan sam što je otvorio ovo prvo. Daj Bože gospodine. Što je otvorio, ostavio krst i otvorio ovo. Prvo da krene to. Obratio, da, obratio, obično. Jer najteže je krenut. Korabi, kola kad pokreneš, ona posle ide. Učeš ti ideš, ali treba ih krenut. Pokrenuo ih je. Ajmo za Obrada. Ja. Ajmo za Obrada. Obrada. Obrada, stani kolačar. Prozvao je mene, njegovog brata. Želim do godine da se okupimo isto ovako. Isto ovako, sa lepim raspoloženjem, sa lepom voljom. Sa lepim svim, da i do godine obeležimo u zdravlju i veselju i sve. Daj Bože, gospode moj. Nek je srećan skup, nek je srećno sve, zahvaljuje se svima koji su došli. Znači, došli su ovdje da obeležimo, da se skupimo, da ručamo tu, da se šalimo, da se smijemo i sve to. Nek je srećan da naši dan, Spasov dan, naša litija, seoska litija. Nazdravljam zdravicu mojem školskom drugaru i mojoj generaciji Zoranu. Hvala Dragoše. Ovog domaćinstva. Zdravicu. Zoćo, zdrav se. Druže moj, tebe dajem zdravicu. Zdrav se Zoćo, da si živ i zdrav i da se vidimo opet do godine da mi dođeš. Daj Bože sve najbolje. Pa se vidimo do godine. Mnogo mi je drago. Nešto živi posle, ne znam, 20-30 godina, to nije uopšte mala stvar. Dragoše, puno ti hvala na zdravici i drago mi je što si ti prihvatio da budeš domaćin iduće godine. Jesam. Tu smo uz tebe, pomoćemo koliko možemo. Hvala. Da se održi ova tradicija. Znači, da, da održavamo da god možemo. Da bataljamo. Neće da bataljamo. To je bataljeno, ja ne znam koliko. 10 pila tu ispomagala, svakom bratu na svom zanatu pa i nama na ovom sabranju. Kome ću zdravi dobro ću mu biti, ja ću sve po sve, a ti zec koliko možeš, zdrav se! Ja doma! Ovoliko dušmana imao. Gospode, molim se, ti si velikodušan što si nas kupio ovoliko, da posle 25 godina mi vratimo ono odakle potičemo. Uopće naše djesene, nebesene, svijetne ime tvoje, nekad ti dokaže koje na tom nebi. Daj nam pleg naša tu, to smo izgledali na tom, da mi opratimo. Verujte mi da mi već u marcu idu kroz mene, kad se sjeti kako je bilo. Ali hvala Gospodu. Brate, vidim da unuci, unuci i pravunici dolaze
znači korene. Ima prvo, drugo, ima teko. Rav se, on nije pio. Rav se, gospođo, i od tebe je bolje gnjeva. Ti zdravi mene i tebe. Ja ne umijem da mnogo da pričam. Srećna nama svima okupljanje ovde. Nadamo se da i do godine i u toku leta, kad kupimo šljive i, ta, i tako da. Daj Bože. Da se družimo. Daj Bože. Nije mnogo da pričam, ali želim svu sreću svima vama, celu sreću ovog sveta, to je to. Živi bili, sve najbolje. Hvala bradu što je pokrenuo. Ja dalje ne znam da pričam mnogo, a ko nije pio da vidiš. Ajde, neki sreće ovaj skup da se družimo, da se stavimo, hvala ti što si ovo pokrenuo. Ja znam kad je stalo bilo, sjećam se, ne znam svoju godinu, ali znam kod koga je bilo na kraj. Hvala ti što si ovo pokrenuo, da nastavimo, se družimo. Gospodinstvo, dobrodošlici, živi i zdravi bili, uvek se veselili. Daj Bože, daj Bože. Što radili to, vajdili, uvek i mali padavali, decu i nučiće za ruku vodili. Bog vam pomogu i svima vam dobro dao. Gospode, molim se ti. Zdravstvo.